Saznajte kako je jedan običan čovek postao najveći majstor kung fua. Priča o Ip Manu 3. Večeras u 9. Fils Plus, ponosni prijatelj olimpijskog tima Srbije, savršen, osvežavajući ukus koji nas spaja. Aroma Expert, jedinstveni zatvoreni sistem prerade kafe koji savršeno čuva neodoljivi miris i pravi ukus Don kafea. Veliko vikend stiženje u Disu. Svinjski vrat SH 1 kg 369, panga fileti soma 1 kg 223, mleko 2,8% mlečne masti 1 litar 66. Očekuje vas i dodatno stiženje od 20% na ceo asortiman pralina. Dis, kupit ćeš više. Kao sunce koje budi prirodu, Telenor pametna mreža daje novi život svakom uređaju. Uživaj u internetu u novom svetlu i surfuj 5 puta brže, sada u celoj Srbiji. Odaberi novi laptop ili tablet računar uz Telenor pakete sa neograničenim internetom i surfuj uvek i svuda u Telenor pametnoj mreži. Radosna vest, u svim Roda megamarketima 10% popusta subotom i nedeljom. Roda megamarketi, zaradite kupujući. Iz Atomske banje Gornja Trepča pozdravlja vas vaša Mira. Da li znate da za dobar kečap treba puno paradajza? Zato je novi Dijamantov kečap ukusniji i još kvalitetniji nego do sada. I to po super ceni. Obradujte svoje jelo mnogo dobrim kečapom. Rašo, druže, treba da mi odeš u Dis i kupiš par stvari da mi pošalješ. Važi noveče, već sam ispred Disa. Šta ti treba? Hoću da mi uzmeš Nektar sokove. Najomiljeniji brend u Srbiji. Nektar je i moj izbor. Nije sve jedno. Dobro, sad mi daj Carnex paštete. Carnex, ime sa dobrim ukusom. Sve ove godine. Negro bombone, hoću puno negro bombona. 95 godina s vama. Čisti naše grde. E da, treba mi dual deterđent. Jel znaš koji? Znam, ti voliš ovaj duel dan i noć. Imaš ga, a uzet ću i ovaj za osetljivu kožu. Kupuj domaće u domaćoj trgovini. Dis, kupit ćeš više. Svi znamo da je voda izvor života. Ona čini oko 60% našeg tela. Od samih početaka ona ostavlja trag i bitno utiče na razvoj našeg organizma. Voda koju pijemo postaje deo nas. Zato je bitno koja je izvor života. Jana. Da godina bude rodna. Hibridni kukuruzi. Rekorderi nove generacije. Za sva vremena. Prinos za ponos. Institut za kukuruz Zemun Polje. Važno obaveštenje. Dobre vesti stižu iz Ideje. Za vašu sigurnu uštedu svaki dan potražite proizvode sa oznakom preporuka meseca. Izdvajamo Prezident mladi sir 94,99, tajna kobasica Juhor 889,99, Waffle Nugat 109,99, deterđent Ariel 629,99. Samo u Ideji za vašu sigurnu uštedu svaki dan. Preko 600 proizvoda sa oznakom preporuka meseca. Jedan potpuno običan momak izgrebao je sasvim neobičnu srećku. Tada se desila neverovatna promena. Super 7. Nova Greb srećka Državne lutrije Srbije. Postani i ti superheroj. Hibridi tolerantni na sušu, bolesti i različite uslove proizvodnje. Mikado.
Zato što znamo da će roditi. Samo u Rodi ovog vikenda sjajna ponuda. Pileći batak i karabatak, kilogram 284,90. Paradajz, kilogram 129,90. Mleko Moja kravica, 1 litar, samo 74,90. Deterđent za pranje veša, Persil, 8 kilograma, 1099,90. A samo na odeljenjima tehnike potražite usisivač Vivax, 3599,90. Roda, zaradite kupujući. Za sve ljubitelje Jelen Fresh limuna, uskoro i novi, osvežavajući ukus grejpfruta. Novo Jelen Fresh, odlično gasi žeđ. Uskoro! Radio Televizija Srbije, Narodna kancelarija predsjednika Republike, Raiffeisen banka i Sekretarijat za dečiju zaštitu grada Beograda vas pozivaju na Teleton. Prikupljamo sredstva za prvi inkluzivni centar za decu sa posebnim potrebama u Srbiji. 8. aprila u 21 sat na prvom programu RTS-a. Evo ga još jedan. I u hodnicima. I meni je zabranila glasan, kaže, nemoj slučajno da učestvuješ u toj farsi i da varamo ljude. Kako stojimo? Da donesem šampanjac. Može. Pa da proslavimo. A šta ti imaš da proslavljaš? Vi će se stavljaju Vladu. Dolazim! Bela lađa, nedeljom u 25 na prvom programu.